I pora sve njih, kao što možete primijetite, još uvijek sam u zatvorskoj ćeliji, ali danas ono što se dešava jeste da igramo tu Vi. Inače ljudi, Vi je vjerovatno meni do skoro u suštini bila jedna od omiljenih džunglera, ona i Graga su mi bili ono baš omiljeni kada sam ih igrao, kada su se oni u suštini više igrali, jako iskreno, ni Vi ni Gragas nikad nisu ono bili top tier, Gragas jeste jedno vrijeme, a Vi baš i ne, ali je u suštini Vi uvijek dobra i clearu je uvijek ok, stalno je uvijek ok džungler, tako da ako želite nekog ok džunglera koji je relativno lag da se igra, realno Vi je odličan pick, čak je nekad bila i hardcore u meti, sada je onako ok, tako da može da se igra sasvim dobro, preporučujem svima da je malo zaigrate, tako da like taj klip ljudi, stvarno bi mnogo značilo i naravno ljudi proželim kažem veliki, ali veliki pozdrav za tebe što stvari na ekranu. Ukoliko vi ljudi želite da pozdrav, ili možete ovdje zaškavati ono što trebate, uradite jeste komentari što ono nešto, u tom gledam napište i hashtag banu, subscribe ste da mandi, naravno lajkujete taj klip, inače ljudi svi ko možete osjećati na ovo country na GeoVisu, što treba staviti klip, subscribe što vam svojim skanalima nešto se kada cijega komentari što došli od dvijet kanalu i naravno ljudi nikada ne zaboravite o podlogu sučajama, kako nam zove nevjerovatne stvari. Inače ljudi, ovo je moj omiljen inače skin za u igrici, zbog ovoga, zbog ove back animacije koja je bolesna. To je u vreme kada je ovaj skin izašao bilo ono nerealno da takva back animacija uopšte postoji. U stvari i sad na skinu 975, pa mislim nisu popularne te back animacije toliko. I ovaj skin imao sve promijenjeno, košto je 975 i ono zato je bio baš onako OG skin i to su bila baš vremena. Sada su svi skinovi onako baš dobri. A Vi ima isto onaj jedan jako dobar skin, onaj Warring Kingdom Vi, koji je isto jako dobar, vidite, znači to su ti momenti. Unlucky baš, ovo je baš unlucky, lepo sam bacio ovo, vidjeli ste. Inače ovaj QE kombo je teži da se baci nego na većini heroja koji to mogu da urade. Isto je to mogu da radi i Gragas i možete zamisliti zašto sam igrao oba heroja u suštini. Ovdje Kane malo ćemo biti teže da ubijemo, zato što on ima manje cooldownove nego ja. Ali mislim da je to ok, zato što ovdje samo treba ovo da uradimo i sad je on mrtav u suštini, tako da. Se jebi ga unlucky. Ovdje nažalost ne možemo puno, ja mislim da... On je mrtav dečko. On izgleda trola, ne znam što mu je. Ne trola, nego je samo zbunjen, ja bih rekao, tako da... Ovo je sasvim ok. Jedini problem je ako dođe njihov laner. Ja zato namjerno sada ne bacam je da se ne bi vidjelo preko zida. Ali sve u svemu... Pazit ću na Yasuo, on mi je tu pretežno bitan, jel ne bi valjalo da umrem, baš bi onako uništilo moju reputaciju. Kad smo već kod reputacije. Burazrče, tu smo. Sve je pod kontrolom, sve je pod kontrolom, lagano, bravo vrati, bravo. Ajde mi da uzmem od tog reda da se ja ne glupiram puno. Ne znam kako ga, šta nisam pokupio reda, what? Je li ovo greška ili greška, kako nisam pokupio reda, ljudi? What, izlo sam se ono što baš zbunio, ono ne veze. Sve svom ovog dečka možemo da ubijemo, iako ima flash, tako da... Ovo je nema flash, ili? Ovo nema flash, čovje. Ovdje ćemo da provokujemo, vidjeli ste kako sam udario minijona da bi se opet ovo provokovalo. Ali džabe, ja bijem i po minijonima i po svemu. Kada od ovog nema ništa, iako ja bi opet ovdje zaletao se glavom. Ja stvarno mislim da je to moguće, ali mi nije nikako jasno kako moj red nije pokupljen. Ja ne znam da... Malo, Burazeru, šta ti je? Nube. Nub, brat se zove Nub, tako da to je... Stvarno se zove Nob, on nije Nub, on je Nob. Tako da, čudi me da mi on nije pokupio ovo, ja stvarno ne znam kako ja nisam pokupio reda i zašto ga nisam pokupio, ali okej. Moguće da stvarno ga samo nisam tukao, da nisam bio tu u trenutku, da sam odmah otišao na krabu. Ne, otišao sam da je genka, maha da, logično. Tako da, zato nisam pokupio. Nisam bio tu u tom periodu, ali dobro, ovo je skroz isplativo, mislim, ništa se nije desilo, neko bi rekao. I u suštini upravo je kogo to da kaže, ali imali smo jako dobre prilike i bilo je dosta interesantno za klip, tako da za mene je to dobro, a i vidjeli ste onaj jako lep, po mojom mišljenju jako lep, bar malo je glupo za svoj play da govorim da je lep, ali onaj Q flash koji opet kažem nije toliko lagan, također sam ja dosta igrao i Sejuani, kod Sejuani i Gragasa su lagani dosta, zato što se ovaj onako charge-uje i onda ne samo zbog toga što se charge-uje, nego je teže pretpostaviti dužinu i morate obično da reagujete jako dobro da bi to bilo pogođeno i ole dobro, tako da to je neko moje mišljenje i tako sam provalio opet kažem vremenom igrajući ovog heroja u prošlosti, tako da eto ova ovdje je mrtva, da vidite, znači stvarno imam još mi je ostalo, to moram priznati, bilo bi kraljevski da sam ja ovdje uzao kill i uzao sam ga što je sjajno i to je to, sad smo super, tako da odlični smo, malo mi jedino žao što tamo onog grompa nisam uzeo, to mi iskreno možda najžalije, ali dobro, sa Vi kao što možete vidjeti takav je heroj, naprimjer. Au jebote, da jebene.
Ali moguće se ovo desiti, ja ne vidim ništa. Ja sam zbunio ljudi, opet kažem, ovdje sam u pećini, tako da morate razumjeti brata. Šalim se, mislim da su ovo ima healta sigurno, čak ima healta i da me ubije, rekao bih. Ali, to ne znači da možda ja njega neću moći da potegnem ovdje. Ne mogu njega da potegnem ipak. Imao sam tog reda i zato sam mislio da imam šansu za tim, ali okej, pokupit ćemo i ovaj deo džungle zato što ne moram da se bekam, jel nije izričito da moram da gankujem sada, bar po mom nekom mišljenju. Zato što bolje mi je možda, jel mi se sve sponovalo da samo onako pokupim celu džunglu. I kažem, morate dosta imati dobar osjećaj za vajku, to je jedini problem. U stvari nije problem, vi uvijek možete da gađate nego na pola kua, ali nije to poenta. Poenta je da izvučete maksimalni range iz kua, a da bi to uradili, ima par stvari koje morate da znate. Naravno, mislim se razumio, to nisu teške stvari, ali ono, ljudi, opušteno, znači sve je to dobro. Sve je to dobro i lako je poprilično. Samo ima tako nekih par stvari, zato što kada bacate sa kusava i vi šetate, i onda morate da znate da ćete vi sad doći u zid, a nećete udariti na mesto gdje ste čađovali. I zato to dosta zna da, dosta igrača da omete kod ovog flasha, zato što u 90% slučajeva čak nekad kada flashate, zapravo bi udarili samo od šetanja, tako da vidite koliko sam ja vuka udario. Znači onog iza, a kliknuo sam bukvalno na pola, nisam ni na sve vukove kliknuo, što je ono. Tako da, to su neke stvari koje ono, ja se obrati pažnje, ali u suštini ništa to nije bauk. Tako da bekamo sada na brzinu. E sad što se tiče builda, to će biti interesantno. Mislim da naravno prvi item ćemo ići Divine Thunder. Zašto oni meni prvo nude da ja buildam boots, ja stvarno nemam pojma, najiskrenije, mislim da to nikako nema smisla, ali dobro. Ok, nema smisla, mislim, čak ovaj game možda i da, pošto imaju full AD team, ali ono, pff, nisam u tom gasu, jel nam ide poprilično dobro, primećujete. Nube, beži, nube, ti ćeš da umreš, znam da si nuba, ali ovo je iza tebe kritično. Malo ovdje problem genkati zato što, pa pito smurfito, možda je naš neki brat, ima Yumi za carrier, što je za ovog supporta. Ali Yumi u suštini sve, tako da. Ne volim inače da lidujem gank sa... To sam ostavio da bi kupio malo minion, što da ne. Što ste da kažem, ne volim da lidujem gank sa ultom, zašto ako lidujete gank sa ultom onda nemate gap closer. Mislim, vidite sa Vi 2 gap closera, što je bolesno. Tako da takvi heroji znate da će biti dobri jungleri u suštini. I onda znate da će jedino što možda ih omete, na primjer, jeste team fight, jer praktično dvije magije su vam single target. Ali praktično vam to iskreno nije ništa problem, tako da samo se vi opuštite, idemo da ubijemo Kena. Ken je 5. level, ne trola, nego samo sam ja dosta farmao, dosta više od njega sigurno, tako da da. Ovdje vjerojatno nemaju var, dosta ćemo ovdje, naravno mi Kena možemo da ubijemo, on sad ima 6. level, tako da u suštini ne možemo da ga ubijemo, ali ne veze. Možemo da nanesemo veliki damage, to je dovoljno, treba sam ranije da smajtemo ovo, ali ne veze, svakako je mrtan, tako da. Sve jedno je što će vam učiniti ovdje, ja sam vjerojatno da mrtav ipak. Uuu, what the fuck? Dajte, ubijte ga braće, nemojte da moja smrt bude... Ne, živi se debilima kad igraš. Ništa od toga, ja već ovdje sam se iznervirao najiskrenije, jer ovo nisam smijao da dobro, ovako. Trebao sam ranije lultam i ubio bi ga, ali nema veze ljudi, najopuštenije, kao što možete vidjeti, naravno da ga oni ubiju nakon toga. I još jedna stvar tu bila koju sam se uplašio, ja sam mislio da je naš Kog'Maw, mislim da je njihova Lux, skroz sam zamenio strane, izgledalo mi je, tako da baš sam se zbunio. Jebija, kakva je godina dobro. Šta radimo ljudi, šta radimo, dešava se. Vidjet ćemo genkom stvarno mid, to bi bilo očigledno jako proizvoljno. Kako mi iznerviralo što mu bio ovaj Ken, brate, sad će dobije Darkina, oh my god, koji sam debil, brate. A ne bi dobio transformaciju još ono 10 godina, brate, bukvalno. Koji sam debil, a ovo je sve zbog mene, ali nije ni bitno. Jebik, fail. Trebao sam da sam ga ranije smajtao, ubio bi ga 100% pre nego što je bacio, u stvari ne bi bacio bi ultima, možda ne bi stigao. Trebao sam da ultam kad je onako bio low, kad je preo što je bacio ulti, tad sam trebao da ultam i on bi umro. I čak ne bi umro, onda došli bi ovi moji i rešili bi mi tu priču, ja mislim. Ali ili... Kinect imaju kontrol, tako da ne bi ja to ni da radim iskreno. Ako već ne moramo, ali ako hoćemo, možemo. Jel kažem, jako dobar ima van i taj, te single target camp clearove. To su jedni od najboljih clearova, mislim jedan od najboljih heroja za takve stvari, tako da. Šuji shieldov isto. Teo reći, ovi shieldovi isto dosta značaju, ali sam se malo uplašio iskreno. Polako, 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 čuje. Ja sam mrtav. Ljubim.
ulazim u ovu igricu, brate. Brate, on, ali ne mogu maki, izvini, brate, ali ti meni pingaš danger i ovaj mi pinga danger, a oni tu stoje, znaš, malo izviđaju i ja umirem za zmaja, brate, ko zmaja, ono. Gledaj, ovdje njima stoji čovjek trola, bukvalno trola, brate. Oni tu buljezgaju ga, brate, da mjesto su gubili odmah, nema veze. Uzet ćemo onda ove boots, pošto sam baš fall behindovo dosta, tako da jebi ga. Sad teško da mogu to Kena i da ubijem i šta je s ovim komarcem dalje normalan, brate. Ok, ovaj man shot o Kena, to je dobro. Čemo ovaj pull, ne znam je. Igrat ću sad samo safe, ljudi. Ovako ne mogu. Dosta sam pomogao early game-u, što je dobro, ali opet. Sebi sam odmogao što je loše, tako da. Njima sam namestio bukvalno sve. Sve što su uzimali je bilo namešteno, ali dobro. Brate, šta je s komarcija? Ako neko zna kako da ih se čovjek otarasi, u stvari ovo nisu ni komarci, ovo su one buba smetuše, znate, one male. Ne znaju ni one što postoje, ali opet postoje, tako da taj rad. Ovaj je dajvo brat i zato je nastradao, tako da jbk, jbk. Inače da, dosta je pametno da, pošto znate kako WF funkcioniše, da skida, da pravi armor penetration tehnički, tako da dosta je pametno kada bijete, da udarate na drugi, tako da znate. Mislim, ne morate uvijek, ali on zna da bude koris. Prije je to bilo onako pravilo, a sad vidim čak i pro igrače kad igraju vaj, ono, ne obraćaju pažnju toliko na to, ali pravi dodatan damage u tom trenutku udarca E-a, skida i armor i onda vam E ima veći damage koji vam, inače ima veći damage nego vaš basic, tako da ako to ima smo i stavili. Ovdje ćemo ljubiti ovog dečka, sad mi je ona baš preselo. Nemoj da si bulja. Nervira me dečko, izvim, morao sam ovako. Nisam znao da će da upadne u stan, to je bilo jako čudno s njegove strane, tako da znate, zato je bio ulti. Inače ne bi išao ulti nikako, ali okej, ne bi, da je upao u stan. Svejedno, ali svako sam želio da uzmem taj kill, zato što mi jako vrlo treba. To je to, ništa spec, znate kako ide priča, idemo ovdje. Uvijek, znači okrenete i sad ovdje 1, 2 i on je pao i onda možete bijeti i ovo, tako da to je ekstra. Vidite, znači Kane dosta umire, primetili ste. Sad ja ne znam da on još nije ni transformaciju uzeo, pretpostavljam. Tako da, ovdje bi mogli da ubijemo, nažalost jer nema multi, što je jako loše. E sad je ovaj mrtav dečko. Uuu, koji to je fail što mi se pogodio Q. Q je vjerojatno najbitnija magija. Znači, ti si nestala. Vidio. Ovaj Q je vjerojatno najbitnija magija i onda nju ako omašite, u suštini nemate ništa, tražite. Ako nemate ulti, ulti vam znači, znao, dosta puta da bude korekcija. I ja ga obično tako i koristim, bar se vaj, tako da ono. Idemo ovdje. Šta je bura s ovom buvom, brate, dalje normalno, brate. Ja ne znam stvarno dalje normalno ili luda, brate. Još neću da ubijem, razumeš ono, ne znam šta je. Proći ćemo malo šetanje. I ljudi, moram priznati, dosta sam jak. Znači, dosta sam jak. 3-2-1 skor, znači skor na svetu. I to je to. Ovdje imamo Zolo, tako da ćemo se uskoro backati. Mogu da probam da izdefam malo jako objektivno. Ja mogu tu jako lako da umrem. Evo je čovjek mnogo moćan. Tako da vam se naravno beži. Uhvatio sam ga na nespremno sam ga uhvatio, tako da to je top. Ovdje malo udari, naravno, razumeš. Mogu ja ovdje njega i da ubijem, samo što ne znam što je s Veigarom. Kao da je, on je, šta je on čekao cooldown za teleport, ne razumijem. Ali ajde, izgleda sam ja samo glup. Ja li iskren da budem, možda ovog čovjeka mogu i da ubijem ako on nema da bije. Znači, u stvari ne mogu da ga ubijem, realno. Ali dalje ovo moguće, brate. Objektivno i ne mogu da ga ubijem, ali mislim nije da je nepostojeća šansa, dobro sam ovdje ostao lepo da izdefam i to sve. Tako da to je to. Idemo dalje. Ovdje bi trebali da možda ubijem ovog čovjeka, ja opet kažem trebali pošto... A ovo što se to... Bude burazeru, ima i brat ulti, tako da samo lagano. Ne, boj se uzimu si živu, uzimu brat Shadow Assassina. Na vaju džungli, baš čudno, ali dobro. Naravno da nas boli uvo. Sada ćemo i da ubijemo ovdje. Nisam znao da ovaj čovjek tolika kukavica misli da će ostati, to je da će ići vamo i onda da odatle može da nastavi dalje. Ali dobro. Mountain Drake dolazi jako brzo, ja nemam baš ništa.
ovdje samovar i onda smo lagani, on je na drugoj strani mape, tako da Ramke ne može ništa, ovaj, može naravno da pomogne dosta ovdje njima, tamo na topu. Ali Ramke ne može nam kogma, ja mislim, ostilati, valjda, ne može. Top. I to je to on je. Ako mu zapravo upomiro. Ovdje sam ja malo u nekošenu leteo, ali... Ops. Pozitivno nekošeno, tako ćemo ga nazvati. Idemo i ovog dečka da bijemo. Zato što nam se jel to može. Oni tu nešto su oni tu skočili, ali ne mogu ništa, tako da to je sjajno. Ovdje rotiramo. Evo i Uni, evo. Što nije ušto Kena, verovatno. Mislim da je Ken toliko pouzdan da ona... ovo je fair. Ne veze, da. Izgleda to, tako da, gdje bi ga. Final gank Mil vs Kane. Da, trebao je da ganka, realno. Trebao Kane da ganka Camille dosta, a on ništa nije radio, u stvari on je umiro samo. Mislim, on je imao neke zanimljive ideje, ali... Nije to baš dobro ispao. Tako da, bit ćemo da uzmemo malo gol, da ako ne ništa. Why not? Idemo da bekamo. I to je to, ovo je prva kula. U stvari nije prva, ovo, fuck. Nije prva kula na topu, to nisam ne primetio. Vidite kako ovaj Finn neće da me bije, hvala ti. 3000 golda, challenge. Lo. Tako da bekamo se ovdje, uzet ćemo na brzinu i sad možemo da bilamo šta god. Ja valim Sterax Gage u ovoj situaciji. To je onako staple. Ne morate, ali radite šta hoćete. Možete Black Cleaver, ja volim Sterax Gage, volim da idem više na tanki rutu. Mislim da je to najbolja ruta za Vi. Jel damage svakako imate i heroji koji imaju damage. Bruiser heroji u suštini. Fighter heroji, tako što se zove. Ako imaju damage, znači heroji koji imaju damage. A imaju i dobre tanki statistike, treba tako da se buildaju, pogotovo kada vidite da igrate protiv Shadow Assassin Kena na Vi, to je ono, to ono što se ne radi, ali može ako bi da sam ja bilo neko Lethality Vi, da one shotam, ali pošto ja to ne radim, ono, to u suštini mogu da primetim po prvom itemu, ali ovo. Ovakvi heroji su najjači, znači Bruiser heroji su generalno najjači u igrici, to ne može niko da mi kaže da nije tako, jer jeste, ono, pogledajte bilo kog heroja, ono, koliko vam se puta desilo da igrate protiv, ne znam, Nasusa i tako dalje. Da ne nabrajam da vas petorice ne može da ga ubije i ono, on vas ubija, tako da. To su ti heroji, znači, u suštini najveći heroji u ulici. Ovaj da, dečko izgleda da je odlučio da trola malo, ali dobro. Da, samo da su imali bolji džan. Oh no, samo da je bio bolji džan, sve bi bilo drugačije. U stvari ne bi ništa bilo drugačije, ali nema vas. Uvijek je jungler clear, to znajte. Ja inače to ne volim, zato što... U dosta slučajeva to nije tačno i u dosta slučajeva jungler ne može da carry-a, to isto nije tačno. Kao gankovat ćeš sad, pojedećeš druže, odeš gankuješ, laner stoji kao zakopan i ti kao šta ono, možeš da umreš i onda si... I onda i lane izgubljen i sve izgubljen i onda si tigri. Tako, otkuda? Možda i jesi. Lajko mislim da si kriv. E sad. Sad ćemo mi hodio po Pito, Pito bi mogao da padne, ovaj dečko ne znam da se drogira, definitivno. Da, ovdje nemaju ward, mi ćemo ovog dečka da ubijamo, pošto on mora da... A neće. Mislim da će natrčati, da budem iskren, onda je 5 sekundi cooldown za kuću, to je dobro. Evo te 5 sekundi koliko basta uvrati. A u early game-u to nije toliko. Pa li ako je u early game? Te li je sad ovaj čovjek, a? Da ćemo mi upomio, a kog me je pao? Nažalost, ne volim da ubijam takve ljude, ali... Oli ljudi moji! Opa, dobar flash, dobar flash, uvek je bacao dobre flashe, zapamtite. Sad ovdje ništa, možemo tornado da pokupimo. Sad smo ovdje lagani, znači laga mini, pada mini, ovaj mrtav. Ovo su našli ovakvi ljudi, ovo je osnovno. Ova ne zna zašto je izašla, ali to nije bitno, bitno da smo ih ubili. Da nije izašla iz njega, ja verujem da ne bi mogao Kogmov da umre, ali to je to. Sjajno. Vegar je naprijed kvadru, to je stop. Evo mu je penta. A drugarica neće da da, pa to ti je. Malo da smajtamo ovo ono. Ujebo. Nice. Nažalost ništa od njegove pente, ali dobro, jebika. Tako da, opet jedan jako dobar game, vidite, kratak game također, kao i onaj sa Elin, ako se ne varam. Ako
zapravo, to je top. Ovo, vidit ćemo ovdje možda nešto, iako... Ja stvarno mislim da... Ovdje nemamo mi sad što tu puno ni da pogrešimo ni da pokvarimo, što se kaže. Samo bij i tuci, tako da. A nema mane burazeru, nije baš to pametno što ti radiš, ja mislim, ali... Koliko ti misliš da je pametno, okej. Daj, ne seri da sam gubio pod Yumi, brate, svaka mi čast. Svaka mi čast, ja sam kao stena. I sad uzimamo, znači ovo vam je dalje. Nakon toga vidjeli ste na početku gema, verovatno. Ali, eto, to svajte. Tako da. I asistencija, meni lepo. Kill i asistencija za smrt, što je top. Ovaj, ne samo to, sam ubio čovjeka pod Yumi. Tako da, izvini, brate, farma sam džunglu, iskreno budem. Veigar je my bad boy! Ali eto, fails. Sad ne znam što su ovi radili zmaja, iskreno nije bio toliko bitan, ovaj je treći, ali tako, tako da ne znam čemu to, ali ajde. Nije sad bilo, znaš, ono kao, oh my god, uzmimo zmaja. Iako je treći zmaj najbitniji, ali... Nije u fazonu kao, oh my god, gubimo game toliko, hajde da ga uzmemo, to ga oni ne uzmu, a... Razumeš, to bi oni trebali da radi, a ne mi. Ali dobro. Tako da, nemam pojma. Drake više, ono, ne znam ni šta priča, dečko ima 20 kilova, ono, 3-2, mislim dobro, bio je 3-0 na lane. Tako da, sigurno ako ste 3-0 na lane-u vam je Drake onako, Drake mora Drake, mislim. Dobit ćemo ih bez D od Drake-a, tako da. I čudi me da ne su nadaju, moram priznati, ja ovog, mislim, meni je nerealno, ja samo pomisao da ja mogu Yasuo da ubijem van i van. To mi je onako baš nerealica pričica, tako da, ne moraš da gultaš buljo jedna. Mora on mene oduzme kill, a ja ne mogu, meni ništa, bratu ništa, njima sve, tako da eto, ono se izređa Matorio, ste vidjeli brata, ono se izvoza, sada ćemo da ubijemo ovu na brzaka, mislim da sam jači od nje, u stvari jesam jer ona mene ne može da ubije, to je njen problem, inače ne bi bio jači, u stvari možda nisu, sad ćemo vidjeti kako se mi šamaramo, znači 1v1, samo šamaraj. Samo bi šamaraj, ne interesuje nas ko ima kakve, vidiš, ali ona je ispala pička, i nije htjela da se šamara, brati. A ti bi da se ne šamaraš, a da se biješ, pa gdje to ima? I viš sad ona kao tu mene nešto voza, ovo ono, gdje vozaš, koga ti vozaš, drugarice? Vozaš samo sebe. Video sam Vard, burazeru. Video sam Vard i sad ne možeš da živi, znači... Ona ostavi Vard, brate, da ona mene gleda, a i ne gleda me. Pazi, ona mene mogla da vidi, ali nije meni gledala, ali je bacila Vard, eto. Zašto ne? Znači, pred ljudi nisu ni bacali Vardove, a sad su odlučili da bacaju, ali ne gledaju u Vardove. Znači, to je nova dimenzija. Znači, sad baciš Vard, ali ne gledaš što je Vard, što je jako dobro. Sami znate već kako to ide, tako da. Dobro, uvijek su ljudi ovdje bili pametni, tako da. Ne čudi mene to ništa. Ali dobro, eto. Sad možda i možda me ubije, razumeš, nema mane, iako ja sam ju prošli put na basic i ne je udario, mislim da bi se mana za toliko i nastekovala. Inače, neko bi pitao, Đole, zašto nisi sa svojim timom? Nešto mi šišti ja, evo malo gledam ovdje, specamo, why not, razumeš? Ja bijem kao lud, tako da, evo štekamo manu malo da bi imao za Q, jel ako bude prpa, moramo da bežimo, tako da. Da, izvini, samo moramo pokupiti da ćemo da se bijemo, izvini, samo drugarici, da se bijemo, nego ja nemam mane, razumeš to? To sad ne ide meni baš u prilog, ja mislim ja tebe i na basic-e možda mogu da ubijem, sad ćemo to da testiramo, aj samo da vidim, možda i ne mogu ipak na basic-e. Kad bi dobio je, koliko bi mi značilo, dobio bi shield, dobio bi je, da sam dobio je, ali nisam dobio, nisam imao mane. Okej, ali šta da radimo ljudi, šta da radimo, hoće, šta će sad se desi? Mislim, ono, boli mi ovo. Nisam imao mane, tako da zato nisam ubio, da sam udario samo E, da sam imao samo mane za jedno E, ja bi njim ubio sigurno, iz kog razloga, znači, prosta matematika, 2 plus 2 su 4, ajmo da pogledamo. Kada bacite E, kao što možete vidjeti ovo, šta je ovo shield? 414 shielda bi bilo. Ona 414 bije 4 basic, ona bije da bi 3 basica bije da bi skinula. Tako da ako saberemo 2 i 2, ona je bila low, bam bam. Ovo moja 3 basic, znači 706, moja 3 basic, ona bi umrla. Tako da ljudi. I da, naravno ja bi napravio veći damage. Ona bi pala. Tako da. To je to. To je ono, znaš onaj lik. Tako da. Realno bi je ubili, ali to se nije desilo, tako da, a vidjeli ste falila jedna mana, da je samo ta jedna manica došla, 400 health plus njoj i 300 health minus, ona mrtva iz moja dva basica, ja živ i zdrav. Ali jebiga, to se nije desilo, tako da, unlucky ducky, idemo dalje, ja se znači, jeca on se nosio, da. Jebiga, idemo dalje, ovo samo polako, rode, polako, teo si dultaš ili, upitnik. O, imate vard, hvala.
Brate, jel ti stvarno misliš da mi nekako lomimo taj var da tebe ne vidimo, ne znam, stvarno? Kako si to zamislio da ušte moguće, brate? Stvarno treba bi da mi kažeš. Ali s oboje mrtvi, nažalost, tako da je bilo. Drugarice, mora brat da se osveti, izvini. Mora jedna osvetica, pala osvetica, najlaganije. Uzio taj četvrti zmaj, četvrti sol, ne znam zašto ne surrendaju game, ako neko zna neka napiše, stvarno mi je puno značilo. Moguće da samo neko neće, iako sada bi trebalo već dvoje da neće, što je jako čudno. Mislim jedino Coleman možda i eventualno je su, ako je baš ono lud, ali realno ne. Ovo je mogo da mi stila zmaja, pošto nisam ni gledan smajt iskreno. Gnara mi je mnogo jak. Ako se pretvore jedno mega gnara... Nažalost si izašao, to je vjerojatno bilo uz mog smajta iskreno. Tako ljudi, ako oni ne surrendaju ovaj game, ja ne znam šta da im kažem, stvarno mi nije tačno jasno, ali eto. Onda, jako čudna priča, ne znam čemu to, ne znam zašto to. Ovdje ih ništa ne može spasti, najiskrenije, tako da, ako vidiš kako su oni uletali. Druže, jesi vidio koji je poleo? A ovo je već smješno. Da, ovo je već smješno, tako da. Oh, evo vidite, znači, u stvari sad ne vidite shield, pošto, ali on. Ona stvarno ovo ne bi mogla polomiti, tako da sam udario to, bilo bi dosta značajno onako. Ali, jevi ga. Mogu se ubiti. Boys. Bad boys. What you gonna do when they come for you? To je to ljudi, like što su svi. Podelite malo klip s drugarima. Vidimo se i veliki pozdrav, Jungle Difference. Let's go.